112, izvolite. Jel vi pomažete ljudima? Jeste, jeste. Koji je problem, gospodine? Aj, pomozi mi ko vratu, molim te. Zatvoren sam u ovoj samoizolaciji. Zatvoren, ali nisam sam, iako kažu samoizolaciji, nisam sam, sa ženom sam. Ja sam zatvorena taman što ćemo se razići. Ja sad sjedim, cijeli dan sjedim u WC-u, ona mi ne da ni toaletni papir, brišem guzicu ruko. Ajde, bogati, izvuci me, ja ću se drugo jedino za vodu povučem i da idem i ja sa tom vodom, pa kud nosim. Držite se, ja vas, apsolutno vas razumijem, držite se. A e, a možda možete ženu izvući, pa ja ostanem u stanu. 112, izvolite. Halo? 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 Halo, izvolite. Recite, da. Dobili ste 112. Koga? 112, izvolite. Ne, vi ste dobili Stan Marković. Ne, vi ste zvali. Ne, nije zvonio telefon, ja sam se izjavio. Ali vi ste nas zvali. Ali nisam. Halo? Halo, vi ste nas zvali. Aj, ovoga, nemojte više zajebavati. Halo? Pa jesam ga sjebali. Halo? Kume! A kume, zašto me zoveš na posao? Jesam ti rekao da me ne zoveš na posao? Ma kume, hitna je situacija, gori, ajde. Šta je bilo kume, di gori? Vatrogasce šaljem, jeli? Gori, dolazi odmah. Šta gori? Ono, ma roštilj gori, čovječe Boži, a dolazi. Kume, doću posle posla, molim te, ne mogu sad. Aj nemoj me zvat, molim te. Kupam te. A čega zovete sad? Pa telefona zove. Pa sad ste rekli da vam je upao telefon. Pa idem na telefon, a sam zubi. Kako ćeš na zube? Šta vam su vam... Zube ste vadili? Zvala se zubara, ne ja da se. Moram neko imat zube, imam problem. Jeste vi mene zvali, gospođo, da vam ja vadim zube iz WC šolje? Pa ko ti drugi, ako nećete vi, vi ste zadužen za to. Ej jebi, nema gospođo te ulice, di da vam pošaljemo vatrogasce? Alo, pa ne znam kako da kažem, nemam papira, pokupovali se prazne police, one. Ma ljudi su kreteni, ljudi kupuju stalno. Znate šta, ja govorim svima koji me zovu, ne treba stvarat zalihe, ako ste već u nekoj izolaciji, dobro, izađite malo. A znam, a ja ne kontam šta će ljudima toliko WC papira, uopšte mi to nije jasno. A ništa, znate šta, operite se, malo se češće tuširajte i to je to. Nemojte me zvat za gluposti. Ajde, operi se dolje. Doviđenja. Doviđenja. Halo? Halo? Gospodine, mi nismo dostava. Pa daj, ne seri, znači, vidio se ja broj. 112, izvolite. Poprostite, koliko je sati? 112, izvolite. Sad će me povlači za kosu. Ja trebam pomoć. Kakvu? Seksualnu. Ja 112, izvolite. Jedan, 112, izvolite. Hala. Nije mi dobro. Pa di se nalazite? Pa tu sam. Di tu?
Pa tu sam kod vas. Pa di kod mene? Ja sam tu sam. Tu sam. Kod vas, pomozite mi. Malo slušajte vi. Vi. Nemojte me više zvati po gluposti. Jel vam jasno? Nemojte se derati. Jel vam jasno? Ne zovite više.